ja nemam šta da vam kažem, da vam kažem da je to fantastična vest za nas, pošto ćemo mi da dobijemo ne znam kakvo, ili ne znam kakav boljitak da doživimo zbog tako velike krize, nema šanse. Ali ćemo da gledamo da umanjimo naše probleme i ljudi ne treba da brinu i da učinimo sve da ta kriza bude manja nego u mnogim zemljama. A 2000 dolara gas, to je za nas odmah, da vam kažem, apsolutno neizdrživo. Tako da se nadam da ćemo postići neki povoljniji dogovor, ali neizdrživo. To je, ne znam ko to u Evropi može da plati, a bez ruskog gasa oni ne mogu. To što će tankerima da dovoze LNG, tečni gas, to je prazna priča, to može tek deo potreba da nadomesti. Ukrajina uvek podržavala integritet Srbije, kao i Rusija, i Srbija uvek podržavala integritet Ukrajine, i tu nije bilo promena nikakvih. I hvala mu na tome što je to primetio. Međutim, on je od nas u stvari tražio da mi nedvosmisleno i jasno osudimo rusku agresiju i tako dalje. Pa ja na to imam vrlo prost odgovor. Mi smo mala zemlja i ne želimo da sebi ukidamo mogućnost da nastavljamo prijateljstva sa nekima. I mi ne odlučujemo ni na koji način o sudbini Ukrajine. Ali ako je već to tako, onda ja pozivam gospodina Aleksandrovića da pozove predsednika svoje zemlje, gospodina Zelenskog, i da ga zamoli koliko večeras na televiziji da osudi stravičnu i tragičnu agresiju koju su nad Srbijom provele Sjedinjene Američke Države, Velika Britanija, Nemačka i druge zemlje. I ja sam siguran da će on to da uradi. Pa čim on to uradi, onda ću sa radošću prihvatiti poziv gospodina Aleksandrovića i odgovoriti na njegove molbe. Naravno, ovo vam govori samo o tome kako svaka zemlja misli da ima pravo da traži od nekoga nešto, ne ostavljajući nekoga na miru. Kao što vidite, za mene nije problem da budem pod udarom svih mogućih teret. Sam spreman najvećim delom, što i priliči, zastupam zemlju i predstavljam ju u međunarodnim okvirima, da prihvatim na svoja pleća, ali ću sačuvati Srbiju. Da, sad misle da je vreme da nam lupaju šamare, i da nas udaraju u glavu svaki dan, tako da nije prvi put.